5% mi je ostalo još na tabletu, tamo da malo snimimo surfa, jebem. Pa već imamo 3 slova, M, zombie, marš. Moramo skateboard, imamo ga dosta. Gaju, 60. Ovo ne znam ni ja kako sam izveo, poštovani gledatelji. To ide jako brzo. Ja još sam na skateboardu, znači idem preko 60. Dobro, imam skateboard. Ne veze. Dobro. To je bilo to.